Kafanje ti? Kafanski reality? Ma daj, bre. Mislim da je red da konačno bavimo nekim ozbiljnim temama, ne ove... Trivialnostima i gluposti. Futbol. Apsolutno. Evo više, evo kažeš ozbiljna tema i odmah samo se... Evo recimo, mi uvek ono se napalimo kad odemo ovako na mundijal, ko prvi u grupi, otišli s Antićem, nismo prošli grupu, otišli sa Muslinom, nismo prošli grupu, otišli sa Pixijem, nećemo proći grupu, šta me gledate, mislim. Pa šta, ne znam sad, mislim, tako nešto sa, reći. Sa Brazilom, sa Kamerunom, sa... Kakav defetizam mladog Živanovića, kakav? Pa kako, pa ne možemo, da, čovječe, mi smo narod konzervativan. Mi, tradicionalizam prožima sve pore ovog društva. Znači, kod nas je tradicija da budemo najbolji u kvalifikacijama i da nikad ništa ne uradimo na takmičenju. To je vazda bilo. Ja mislim da možemo da budemo najprijatniji iznenađenje mundijala kako sad. Ja možemo da iznenadimo, ali neprijatno kao i uvek. Budemo peti u grupi od četiri. Ja? Mi iznenadimo... da, eto. Mi iznenadimo svaki mundijal. Kako? Pa dobro ili loše. Uglavnom loše. Pa dobro. Znaš, ali pazi, to treba... Pazi, na selektoru je prevelika odgovornost. Znači, on čovjek nosi na plećima odgovornost kao da je državnik, kao da sad se od njega očekuje, kao da od njega sve zavisi. Tako su svi mislili, ako osim osvoji pobedi Argentinu, osvoji u Italiji 90, da se država ne bi raspala, kao da od selektora to zavisi. Pa su isto mislili Santrač 98. da bi SRJ opstala, da nismo ispali. Pa su svi mislili, ako Ilija Petković osvoji ono 2006. u Nemačkoj kad smo ispali od Argentine, od Holandije, da će se, znaš, ali selektor, jel ima on tu moć veću od predsednika i premijera? Pa jel ima važnija dužnost u državi od selektora? Nema. Pa nema. Nema, apsolutno. Misliš da nema? Ma nema. Nema. Ne. Znači, sad treba svaliti na selektoru, ali onda, brate, ne može onda treba narod da podnese odgovornost. Neka narod bira selektora, pa neka onda narod, brate, kaže, mi smo izabrali sa... Na demokratskim izborima. Da. Demokratski izbori. Znači, raspišu se izbori za skupštinu, za izbori za predsednika, za samouprave i buf, četvrti listić. Čekaj, misliš sad u aprilu, ono, biramo predsednika, birali smo predsednika, birali smo skupštinu i sad biramo kao ko će nam bude, da li Pix ima poverenje. Na četiri godine. I pazi, biraju i žene, biraju svi, kandidati mogu biti svi, možemo nas trojica, može neki sportski novinar, da. Može neko ko gleda preko televizije prenose. Jel punoletstvo isto treba bude uslov? Ono, pa možda ovi klinci od 15-16 godina koji igraju one igrice. Ma da, šta oni znaju? Fudbal menadžer. A misliš, a... Pa to završi do tiko fakultet. Jel, pazi, recimo, tabloidi cvetaju. Naprimer, lista kandidata, tabloidi, portali cvetaju. Pazi naslov. Ispliva, a mora da ispliva, pošto tamo stalno isplivava nešto. Dobro. Isplivala četiri kandidata za selektora, a onaj pod brojem dva je šok nad šokovima. Ko je to? Znači, nema veze, moraš da izdvojiš jednog, to pali ljude. Znači, kliknu na onaj, znači, neka, kažeš, ona trojica, niko neće, onaj pod brojem dva, to kliknu garantovano. A kakvi bi bili reklamni spotovi onda? Šta, recimo, Pixi se kandiduje i on sad šta, idu ona dva njegova gola protiv Španije i onda kažu, on zna kako se prolazi ono i grupna i nokaut faza. On zna kako se baca po burek. Može neka stara slika sa onom fudbalerkom. Iz 80-ih. E, ali recimo, pazite, TV duel, selektorski kandidat, to mora da bude. Na što bi to ličilo? Uz obavezno vređanje i svađanje, na primjer. Ne, ali zavisi ko su kandidati. Tu je dobra stvar, ne biraš samo stručnjake. Biraš stručnjake koji nisu iz samog sporta, kao recimo doktor Nele Karajlić. M je doktor, M je Nele, M je bio upravi Partizana, razume su, a Bajaga je bio upravi Zvezde. Eto vidiš. I onda TV duel Bajaga i Nele. To je glumci, dobra. Znači, pisci, pazi, reditelji. To je odlično, recimo Nele propagira Krstajića, a Bajaga propagira nekog Zvezdinog, ono, Pixija, Muslina, nemam pojma. Bora Đorđević bi bio zanimljiv selektor. Ili recimo, da, ali da budu sa različitim... A ti misliš da Nele bude selektor? Da, kandidat za selektora. Pa kako bi to bilo? Čekaj, jesmo s ovim stručnjacima nešto napravili? Daj da probamo sa ovim znalcima koji znaju. Ti sad pričaš kao ono, kao konvencionalna medicina mi nije pomogla, to, pa se okrećem alternativno. On bi bio, akupunktura, što bi se rekao. On bi bio onda nelektor. Nelektor. Nelektor, da, nelektor. Prljavi inspektor Blaža. Da.
Da, a da. Sada na teren izlazi i selektor. Ali, da, da, a Dule Savić bi mu bio pomoćnik, ono, blaži, znači. Ali pazi recimo taj TV duel, na primjer, jedan selektor forsira izričito 4-4-2 formaciju, dobro, a drugi 4-2-3-1. I onda krene vređanje. Ti ćeš sa dva špica, ono, nemoj da te ja špicom na vode, pa vodit, pa baca listiće, pa voditeljka ih razdvaja, rastura, pa prekida, pa reklame, pa idemo režija, pa, au, nemoj da ja tebe na bodem špicom, pa to bi bilo sašta, mislim da bi to bilo... A koje bi boje bili listići za glasno? Da, to je interesant. Pa žuti, crveni. Crveni kao Srbija, misliš, pa šta? Pa ne, kao crveni. Pa imamo ove plave, bele, crvene, a imali su, mislim, ne, crvene. Ne, biraš tako što biraš crveni i žuti karton. Možda brown, možda. Bravo, kakav, okjer, kakva boja, u skladu s rezultatima. Izvini, a ovako bismo mogli izabrati i ženskog selektora. Selektorku. Pa vidiš, to i nije loša. Ko bi mogao, recimo, koga vi vidite od javnih ličnosti da može da bude kvalitetna selektorka? Šta je, muk. Muk na tribinama. Pazi, ali možemo izabrati nekoga iz drugih sportova koji je uspešan. Željko Bradović. Upravo to. Vlade Divac, selektor fudbalske reprezentacije Srbije. Upravo to. Marina Maljković. Zna kako se Marina Maljković, najbolja selektorka, viš? Ono, žena zna kako se osvajaju trofeje. Jel imamo muške trenere u ženskim sportovima? Ovo je diskriminacija da ste bila potrebna. Ne, ovi što nisu osvojili nikad ništa na evropskom nivou, nego samo ono u domaćim ligama. To, kako to neko da bude selektorko? Konstrakta selektorka fudbalske reprezentacije Srbije. Šta ona dođe i kaže igračima? I šta ćemo sad? Da, posle, bra, da, sjaj. Da, zavisi ono kao 2010, ono, mi primamo onaj gol protiv Australije, Vidić se izmiče, pušta loptu i dođemo ono kao, i šta ćemo sad, Nemanja? Ili im kaže, kad kaže, ono, moramo da pobedimo, ona kaže, mora. Viš, to je, pazi, to bi bilo prihvaćeno, ona bi imala bi rezultat, sigurno. Evo, recimo, predizborna kampanja. I igrači kampanja. Bi morali biti zdravi, nema povređenih, nema vađenja. I svi sa knjižicom, znači, nema. Ali predizborna kampanja selektora, to bi moglo da bude interesantno, da dođe onako u svaki, ko predsednici kad dođu u svaki zaseok, pa onako ljubazno pozdravi domaćine, pa recimo... Misliš ne na svake stadione pa i igralište? Pa to. Ali ne misliš, znaš ali, ti... Čekaj, ali misliš da samo priča s narodom ili da traži Ma talent? Ma sve bre, sve. Ponese loptu i zaigra sa domaćinima. Ne znaš ti gde čuče talenti, recimo. I još ti, na primjer... Recimo derbi veliko Laole, malo Laole. E, recimo u Jablaničkoj okružnoj ligi grupa isto. Dobro. Zloćudovo je razbilo Kumarevo 5-1. I sad, recimo, zamisli, recimo, neki klinac... Čekaj da nađem na mapi stani Zloćudovo. Zloćudovo, za primjer, da, neki klinac razbije, da, 3 gola za Zloćudovo i ovaj selektor ga vidi. Pa pazi, to je karijera, ti se okreće odmah. Pa čekaj, bilo je ono Radnički i Novi Beograd Brodarac. Da, to. E, ali recimo, to je potpuno živopisno, totalno. Recimo, dođe selektor, pa se okupe meštani. Dobro. Ovo je googla Zloćudo. Ne, pa moram da vidim gde je to. Pazi, znam da je jako Jablanički, jako nikad čuo. Kod Lesko. Pazi, izvini, znam tamo na putu od Podgorice, tamo ka Petrovskoj Cetinji, ima mesto Sotonić. Jedno fino malo selo, mnogo fini meštani, prave super rakiju, ali zove se mesto. Da ne znaš zašto, možda se zove zato što je stvarno nekim stenčugama, ono Bogu iza Tregera, pa kao Sotonić, ali to vidim to Zloćudovo po čemu je. Dobro, i ali recimo, na primjer, dođe na primjer u famozno Zloćudovo selektor i kaže, pitaju ga meštani, onda mora onako ljubazna izjavica, znaš, ovo da se dodvori malo za televiziju, kaže, pa kako vam je ovde u Zloćudovu, kaže, pa srećan sam, ali sam i ljut, ali sam ljut zbog papričice koje ste mi dali. E, da, to pazi, onako, pa nas... Pazi, našao sam Zloćudovo, to ti je odmah ispod Donje Krajnice, a iznad Donjeg Bunibroda. A imaš i donji gornji Bunibrod, isto kao malo i veliko Lalo. E, onda se nađe neka bakica... Već smo ušli u pozitivnu geografiju. Ne, potpuno, znači... Nađe se recimo onda neka bakica iz donjeg Bunibroda. Znaš ko bi bio sjajan kandidat za selektora? Ko? Glumac Nenad Ilić. Već je bio veliki uspeh izbor Montevideo. Da, pazi, ali ne znam da bi to bili regularni izbori, on već ima naš, on sad ima tu... Čekaj, kandiduje se, mislim, ja bih glasao za njega, mislim. Mada ima tu još glumaca koji su bili u sportskim funkcijama, evo, Nenad Jezdić. Koje sportskoj funkcije? U onoj jednoj seriji je glumio golmana nešto, je li tako? Jel' nije on, to je Četković. Ne, a ovo je Voda Tyson, menadžer.
Pa dobro. Četković je bio golman. Četković je bio Brando. Četković je bio Brando. Četković bi mogao da, apsolutno. Pa imaš onda ovo, pa imaš ti tih film, ti imaš koliko hoćeš tih, Ajde. Tako da je neki sportista. Što više to bolje, daj ono dobra baza, biće bolji predsednik. Imaš ove ovoga Radojičića što je Koraća glumio. Radojičić, kako se zove? Što je radio ovaj Koraća glumio? Kako se zove? Aleksandar Radojičić. Aleksandar Radojičić. Što da ne, pazi, nema veze. On je glumio, radio ovaj Koraća šampiona. Možda je taj duh ušao u njega do, kad se pripremao za ulogu pa bi mogao da... Pera Božović, onda bi svaka utakmica bila više od igre. Potpuno. Evo recimo miting selektora, to bi moglo da bude predizborni miting, meeting, vrlo interesantno. Da, dobro. Ali samo po stadionima. Samo po stadionima. Čekaj, kako ti miting zamišljaš ono, moramo da prođemo Brazil, moramo budemo prvaci sveta. Ne, oni bivši nisu mogli ni grupu da prođu, a četvrt finale im je bilo... A masa ono... Da, ono, čuvat ćemo se 2-0 je najopasniji rezultat. Osvetit ćemo se Nemcima za drugi svetski rat. Nije... A ne, pa osvetili smo se Nemcima 2010. Ma nije bilo to dovoljno, tek ćemo da im se osvetimo za drugi svetski rat. Pa čekaj, osvetili smo im se i 98. ono kad je Stanković Mijatović koji je dao go. Ma tek ćemo da im se osvetimo. Jadni Nemci. Pa recimo, zamisli parole. Debeo ko svinja, bolji od Murinja. Ili recimo, i nad Klopom ima Klop. I nad Klopom ima Klopa. Da. Mogli bi će vape da naručimo kad smo da, već... pa tu onda ide hijerarhija. Prvo se... Ne, ide odmah predsjednik, Bože. Selektor. Nego prvo se pojave igrači koje on se trenirao, pa govore o njemu, pa se pojavi tu neka seksi sekretarica gde u prvom klubu u kom je on počeo igračku, pa govore o njemu, diže se atmosfera, onako. Tek onda na kraju dođe selektor kao finish i tek onda krene to sa Brazilom. To uopšte nije loša ideja, lepo na kaka listiću zaokruši i onda narod preuzme odgovornost. Brate, birali ste, izvolite. Nema više sad, krivam Petković što nije prošao grupu, krivam, ne znam, Krstajić što nije prošao grupu, krivam Antić, gospodo, sami ste to tražili, sami ste izabrali svog selektora, kao predsednika države, tako vam je kako vam je. Ko stane većina iza njega, molim lepo. E, imam jednu himnu za ovo, ali malo se prilagodi. Jel daj gol? Ne, nije. Nije ni svaka cura voli svog mladića, a ja Dragana Džajića. Džajka. Kako zove? Mašenka Lukić. Kako? Da, Mašenka Lukić. Selektore, širi svoje grane i pozovi mlade partizane. Mora i zvezde. Mora i zvezde. Malo, može, onda zvezda, ne može. To, da, to nije. Da. I 90. minut. Zaustavno vreme. I kraj. I šta smo zaključili? Zaključili smo, ja sam platio prošli put. Ja ne moću ponovo. Plati ti, Miki. Nek plati Konstrakt. Ba režina. Pa plati, šta aj, se sve... Aj, plati, čovjek, daj račun. Daj račun. Plati, evo. Aj, plati.